koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njemu. Poštovani gledalci, dobar dan. Tvrdim da bi roditelji razumeli svoju decu, moraju da razumeju muziku koju njihova deca slušaju. Zbog toga, današnja gošća Sara Jovanović, Sara Jo, a uživaće svi članovi porodice bez obzira kojoj generaciji pripadaju. Sara, izvoli. Bravo, Sara. Dođi ovamo sad malo da pričamo. A sad da li uopšte voliš da daješ intervju, ali više voliš da pevaš? Više volim da pevam i kada bih mogla sve kroz pesme, bilo bi mnogo lakše. Pa bilo bi, ali ne može se sve kroz pesmu. Ne može, ne može. Zato smo... Lepa si, mlada si, uspešna si, obrazovana si, sve si. Šta ti fali? Joj, hvala. Šta mi fali? Da. Malo bolje organizacija vremena. Dobro, dobro. I to je to za sad. To je prošlo mi. I malo sna. Sna. Da. Iako izgledaš svež. Hvala. Spavaš dovoljno. To je zahvaljujući. Jesi vredna? Puderu, korektoru. Aha, jesi vredna ili imaš te kao neki iz tvoje generacije onako faze lenjosti? Ne. Baš ne. Nikad nisam bila taj tip. Uvek sam morala da akcijam i da ispunim svoj dan od prvog do poslednjeg minuta, što nije baš dobro. Ali da, što se tiče pogotovo muzike, volim stalno nešto da radim i da stvaram. I najčešće to podrazumeva da budem van kući. Ti si pošla u prvi razred osnovne škole kada je počela sa emitovanjem ova emisija. Znači, 18 godina Balkanskom ulicom postoji, prošle su mnoge generacije i bila sam svedok i mnogih početaka. Imali su 20 i nešto godina, mnogi danas ozbiljni 40-godišnjaci. Kad si krenula u emisiju, šta su ti mama i tata rekli? Budeš ozbiljna? Ne, mogu najiskrenije da kažem. Najiskrenije. Ovako. Ja sam u ovoj muzičkoj priči već 7-8 godina i stvarno sam imala prilike svašta nešto lepo da doživim. I veliko za svoje godine. Neke stvari još uvek nisam uspela da procesuiram. Ali ova emisija stvarno ima posebnu težinu. I nije zato što sam sada ovde ispred tebe i vas, već moram iskreno to da vam ispričam. Kada sam svojima saopštila, bilo je jedno veče kod kuće, ulazim u dnevnu sobu, ja kažem, mama, tata, znate gde su me zvali? I oni kao, gde? Idem da snimam Balkansku ulicu. Šta? Ja kao, da, da, Jesi rekla. I bili su baš posebno onako ponosni.
Tako da, hvala puno na pozivu, stvarno mi puno znači. Ja sam rekla na početku, roditelji, da bi razumeli svoju decu, trebalo bi da slušaju muziku. Ovo jeste neka nova muzika poslednjih nekoliko godina. Vrlo su sklone starije generacije da kažu za sve što je novo, ovo ne valja, ovo je pregrubo, nije dobar tekst, ne valja melodija, ali tako je bilo i kad sam ja imala 12 godina i donela prvi album Riblje čorbe, iste su reakcije bile. Tako da i u ovoj muzici ima i lepote i svega. Kada prođem nekad, bilo da je reč o koncertnim dvoranama ili tržnim centrima, to su desetine hiljada mladih ljudi koje slušaju tvoju muziku. Ili imaš tu svest i odgovornost? Imam, da, ali kao što su moji roditelji imali vremena da se bave mnome i da prosto znaju šta slušam, šta radim i tako dalje, uvek su bili tu da mi objasne da su izvođači izvođači i da bi trebalo da budu inspiracije i neki vid zabave, a ne osobe koje se bave edukacijom i pedagogijom. Bravo. Tako da, pre svega to volim da naglasim. Prosto, naravno, da se osjeća neka vrsta pritiska, pogotovo što sam ja i započela svoju muzičku priču u jednom takmičenju gde su uglavnom bili najvatreniji najmlađi. I to sam imala podsvesno, ali opet uvek sam volala da naglasim da prosto nije naš posao da vaspitavamo decu. Uvek treba da se naglasi da je muzika muzika i da privatan... Čekaj, ova fotografija, šta si ovo radila? To je snimak. Pustite, to je snimak kada me pitaju kada sam shvatila da bih želela da se bavim ovim čime se bavim. Ja odgovorim da sam to zaista znala od uvek. Eto, ovi snimci su tu da zaista to i potvrde. Neki su pitali da li je ubrzan snimak. Ja sam isto pomislila. Nego sam uvek bila. Da sam tela da vičem reže, dajte molim vas na normalno. Je li ovo bilo u Beogradu ili Rimu? Ovo je bilo u Beogradu i tada su me snimali neki prijatelji. Obožavala sam da smaram, verovatno, mamine i tatine prijatelje. Kad god dođu, ja sam bila ljubomorna kada gledaju TV i kada gledaju nekog drugog izvođača. A da to nisi ti? Da, ja stanem ispred televizora i kažem, imam ja nešto da vam otpevam. I spremila sam jednu tačku za vas, a svi kao, o ne, i ovaj put. Da, ovo je bila numer od Shakire. Normalno, od koga drugog, aj mi samo reci. Čekaj, ti si rođena u Beogradu, pazi, reci. Nisam, malo je komplikovano, rođena sam u Rimu. Dobro. Živjeli smo tamo otprilike 7-8 godina, zatim smo se ovde preselili na 3-4, pa smo se opet tamo preselili u Rim 3-4 godine, pa smo opet i finalno u Beogradu 2011. Ne, 2009. Ti kad je krenula otprilike karijera, ti si išla levo tamo vama, tako? Bila si već bila u Beogradu? Bila sam u Beogradu, bila sam možda već godinu dve u Beogradu i dalje sam onako malo mešala padeže, ali sam pokušavala da to iznesem. Kao da nije ništa. Kao da nije ništa. Nije mi ništa. Mama i tata je, pretpostavljam, diplomata? Da, službenik u Ministarstvu spoljnih poslova, mama vaspitačica. Dobro. A reci mi, kako se ti snalazila sa tim selidbama, odlascima, povracima, nova škola, novi ljudi? Okej. Bilo je teško, pogotovo kada sam bila tinejdžerka. Taman se navikneš i opet selidba. Menjala sam nekoliko puta društvo, što u tim godinama stvarno nije lako, ali sam zbog toga baš vezana za svoje roditelje. Oni su stvarno učinili sve što su mogli da ja to ne osetim i prosto sve vreme su bili posvećeni i onako fokusirani na meni i zato sam im posebno zahvalna na tome. A reci mi, u školi si bila dobra? Jesam, bila sam Štreberčić. Jesi, a? I dan danas imam svoju agendicu, pernicu. Svi me kritikuju zašto ima toliko novih aplikacija, sve možeš tu da zapišeš. Ne, imaš i pernicu. Imam i pernicu. Ne znam što se svi smeju. Meni je to lepša dan. Ja otvorim onu pernicu, ono sve šareno, lepo. Onda kad zapisujem obaveze, meni je odmah lakše nego na telefonu. Ja sad skraćenice kao M, Balk, ulica. Ne ide, lepo ti to. Ako lepo napišem datum, Balkanska ulica, na primjer, roze bojom i onda malo ukrasim žutom. Eto. Ja volim svoje goste da hvalim i ovo jeste afirmativna emisija, ali kad neko ima 25 godina, ja onda imam pravo kao starija žena i da te malo kudim. Ajde se ovako pogledaj u kameru i reci, da li si diplomirala na Filološkom fakultetu?
Koju kameru treba da pogledam ovo? Kran, gledaj, nek se vrti kran, tako ovo prizne. Nisam. Da li si diplomirala? Fali mi 7 ispita do kraja, što nije puno. Na grupi za italijanski jezik i književnost. Tako je, da. Italijanski mi je bio glavni, drugi mi je bio španski. Sa španskim sam završila, međutim, ostale su mi još par književnosti. Dobro. I za to ti treba godina dana, to je sigurno. Sljedeći put kad se vidimo... Dobro, možda ne dolaze tako često u ovoj emisiji, da. Ja ću tebe zvati. Ako je, evo ovako, slušaj. Okay. Evo ovako. Naredne godine, oktobar mesec, da dođeš u studio, zvala te ja ili ne zvala. Nedelja 12.30 dođeš ovdje i da pokažeš diplomu. Važi. Je dogovoreno? Dogovoreno, znači pernicu ću na taj način. Dobro, i pernicu, sve donesete i ruksak. Ali moram samo jednu stvar da kažem. Kaži. Ne bih kao da se pravdam, ali je zaista, zaista teško. Yes. Meni se to takmičenje desilo na drugoj godini fakulteta i tokom druge i treće godine sam i nekako uspevala. Međutim, kako je vreme prolazilo, bilo je sve teže i teže. I ja ne znam, ja sam krenula već umor sa 24-25 da osjećam kao da imam ne znam koliko. Dobro, ti radiš ti imaš ozbiljnu bezala. Karijeru. Ozbiljnu karijeru i ozbiljne obaveze kod te karijere, a fakultet mora se završiti. Naravno. Tu je Nevena Mladenović. Pošto Balkanska ulica slavi ove godine 18. rođendan, punoletstvo, one godine kad si ti napunila 18, ispravila veliku žurku? Nisam. Nisi? Nisam. Napravila sam ručak za svoju porodicu i samo sam pozvala najbliže na večeri, mislim od svojih prijatelja. I ko su ti najbitniji ljudi u porodici? Mama, tata? Mama, tata, tetka, teče i brat koji inače žive u Kijevu, bake, deke, deo živi u Nemačkoj, deo živi u Srbiji, tako da su svugde negde po svetu. I šta ti kaže, vole tvoje spotove, stylinge, sve vole? Prate i podržavaju i mislim da je to baš bitna stavka u ovom poslu, da nije bilo njih, ne verujem da bi moj put bio ispred. Kada je Sara postala punoletna, šta se dešavalo u zemlji i svetu? U zemlji je najveći hit bila upravo pesma koja je malo pre otpevala, jer kada je ona imala 18 godina, tada je otpevala svoju prvu pesmu, ali tako? To. Da, kako se to poklopilo? To je pisala Aleksandra Milutinović, ali tako? Tako je, da. Zapravo ta pesma je snimljena kada sam je imala 16-17 godina i to je bila nagrada na jednom takmičenju koje je prethodilo tom mom prvom veću. Ovo je film Parada. Parada. Da. Koji je te godine imao premijeru i bio apsolutni hit. Da. Kao da je juče bilo. A vidiš kako se poklapaju, ove godine ti si bila kuma Prajda, je li tako? Da. Je li tako? Jeste. Nekako se ima veze. Ja. Apsolutni hit. Jeste. Ovo je izašlo, okej, da, baš leti vreme. Da. I Tropical Band, misli ću na tebe. Ja, isto fenomenalna pesma. Volim kad promiču na ekranu kao svedoci istorije sve bivši gosti ove emisije. Tada je izgrađen most na Adi, dinar je bio stabilan, ali je potpisan novi ugovor sa MMF-om. To su bile neke ovako od političkih događaja. Pa, lepe godine. Lepe godine. Ti nisi zakačila 90-te, to su zakačili tvoji roditelji. Toga se ne sjećaš? Nisam. A Rima? To je tvoj grad, u stvari. Moj grad, da. Maltene da mi je italijanski bio maternji jezik. Divne uspomene i tek sada kada sam odrasla, shvatam gde sam živjela i šta sam imala prilike da doživim kao svakodnevnicu. Tek sada kada sam, nekoliko puta sam išla u Rim sa prijateljima i njihove reakcije su mi zapravo prvi put onako probudili u moje svesti kao, okej, ovaj grad je stvarno nešto posebno. Nešto je moj na neki način. Jeste. Ko je insistirao da se uči srpski? Pa, mama i tata su sve vreme kod kuće pričali srpski, a ja sam im uglavnom odgovarala na italijanskom, jer prosto moji prijatelji su u školi pričali italijanski. Kad god sam išla u parkić, pričala se italijanski, tako da zapravo sam sve vreme učila dva jezika odjedno. Ne vidi se. Priča srpski, perfektno. Radim se na tome. Sad ću ja tebe da pitam, pošto je to redovno pitanje u ovoj emisiji, prvi poljubac, da li je bio u Rimu ili Beogradu? Prvi poljubac je bio u Rimu. U Rimu? Da. I jesi odmah prijavila mami da si se poljubila? Jesam i to sam uradila kao da sam
nešto baš lošo uradila. Stvarno? Vrlo je bilo dramatično, da. Desilo se u jednom parkiću, Vila Borghese, koji mi je dan danas omiljeni. I nakon toga sam otišla kod mame koja je bila u supermarketu. Našli smo se u gradu. I dolazim do nje i ona kao, Saro, šta ti je? Šta se desilo? Kao, mama, i ona kao, šta je? Šta se desilo? Poljubila sam se. Sva u šoku, ne znam da li bi trebalo da se radujem i da se osjećam loše povodom toga. I mama kao, okej, Saro, pomislila sam ko zna šta se desilo. Nisi pala u nesvest, to je bitno. Nisam dobro. A i lepo mesto prvog poljubca. Baš lepo. Ajde još jednu pesmu da pevaš gledaocima. Može. Šta ćeš sad da pevaš? Besna. A, to volim isto. Besna, da. Autobiografska donekle. Bravo. I onda kažu da današnje generacije nisu romantične kao što smo mi bili, da sve je u principu isto, ili nije? Da, da. Mislim da je sve nekako možda više naglašeno zato što postoje društvene mreže, pa je sve nekako glasnije, bombastičnije, senzacionalnije. I starije generacije zbune aranžmani. Sad ove tvoje pesme, ovako uz klavir i gitaru, pretpostavljam da će stariji gledalci bolje razumeti i da će im biti pitkije. Ono kad pogledaju spot, pa sve perje, pršti, pa aranžmani, pa bitovi i tako dalje, to ih možda zbuni. Pa ima i onih koji uživaju tome, neki koji su možda više zbunjeni, ali iskreno mislim da i baš mlađe generacije mnogo uživaju u ovakvim verzijama jer su drugačije i nekako više organske. Tako da mislim da se emocije još bolje osjeti. I ima ona standardna priča, čim se čuje tu neki malo jači aranžman, kao, ma ona je lepa, a možda i ne ume da peva, zato volim ovako uživo, nema laži, nema prevare. Borimo se protiv tih predrasuda. Ono što je meni bilo fascinantno kod tebe, i čini mi se zadržala i dan danas, kada si se pojavila na prvom takmičenju, uvek se videla ta tvoja volja da se takmičiš, i volja i da pobediš, i da daš sve od sebe. Od uvek sam bila istrajna i posvećena. Kada nešto radim, definitivno nema tu kao nešto mlako, radim, ne radim, ne. Ako nešto radim, radim do kraja. Prosto, iako, na primjer, započnem da čitam neku knjigu koja mi se ne dopadne na početku, pročitaću je do kraja. Hoćeš. I tako, šta god da radim, iako mi se ne dopadne, ako sam krenula, prosto moram da istrajem u tome. Uživala sam tokom tih takmičenja, ali nekako imala sam sreću da su mi roditelji na vreme objasnili kako bi to trebalo da funkcioniše ili ti da ja sebi mogu da budem jedino najveća
konkurencija, da je nezdravo ako se stalno upoređuješ sa drugima, jer je to nemoguće pre svega, jer smo svi različiti, pogotovo na takoj vrsti takmičenja. Tako da sam ja gledala iz nedelju u nedelju samo da nekako radim na sebi i da možda pokažem nešto što do tada nije videla publika. Osećam sebe da ostanem zahvalna, jer mislim da kada si dugi niz godina u muzici možeš u nekom trenutku i da izgubiš zahvalnost, a ne bi to trebalo ni jednom trenutku. Prosto moraš uvek da osjećaš tu početničku žar da bi se ta priča nastavila u smeru u kojem bi trebalo da ide. Uvlači se strah u život moj i u glas i hvata prašina na ovu ljubav i na nas. Roditelji i porodice se bojali svega onoga što postoji iza scene, znači prvo ostajanje do zore i tako dalje. Kako smo to izneli, te strahove? Pa kada sam im rekla da želim da se prijavim, prva reakcija, s obzirom na to da me vrlo dobro znaju i da znaju da sam jako emotivna, rekli su mi da im samo obećam da neću previše lično shvatati sve, mada naravno da se milion situacija desilo i u prvom glasu i u tvoj lice zvuči poznato. Da sam definitivno neke stvari prelično shvatala i preozbiljno. A tad kad prelično shvataš, da li plačeš ili psuješ? Šta radiš? Si besna ili tužna? Iskreno, retko kad sam besna, ali umem da pustim suzicu. Da plačeš, da. Da, da. Pogotovo kad sam bila mlađa, ali radilo se na tom. Aha, dobro. Više sad ne plačeš. Toliko. Sada se nekako soberem. Popijem malo vode i soberem se. Dobro. Mislim da sam priču od samog starta postavila onako kako bi trebalo. Nekako plivala sam u svom muzičkom nekom novom životu, ali opet nisam zapostavila ono što sam imala pre toga. Fakultet, prijatelje, svoje interesovanja. Nekako mislim da je najbitnije da ne pomisliš da je taj muzički svet jedini koji postoji. Na neki način je lažan svet. Realan svet je onaj kada siđe sa bine i vratim se prosto kod kuće. Da, ali divno je što ti poštuješ taj svet koji je deo tvog posla. Meni je bilo predivno neko veče na jednom partiju jednog poznatog magazina. Ti si zaista došla po svim pravilima svetskog šov biznisa. I sa limuzinom, i te obučena, sve si to uradila, to nije slučajno, to je iskreirano, je li tako? Pa volimo da razmišljamo o svim detaljčićima. Marko Spalević bi mogao da potvrdi to. Pogotovo kad je neka posebna prilika, zaista gledamo da ispoštujemo tu priliku, onako kako dolikuje, ako kažu da je glamurozan događaj. Onda, iako najviše na svetu volim da budem u trenerci, onda se ipak malo sretim, kao i danas. Naravno, naravno. Sređeno se, štikle sve. Sve. Srebrnika. Sve na mesto. Zbunila sam svoje ljude u ovom izdanju, ali da, eto. Tako se dolazi na RTS. Tako je. Eto, to je to. U ovoj emisiji ove godine posvećamo se na neke velike ličnosti, istorije, duhovi prostora, glumce, pevače, sportice i tako dalje, koji nažalost nisu među nama. Jedan, a koji su bili gosti Balkanske ulice, jedan od njih je Danilo Lazović. Pre nego što režija pusti, mali insert. Ti si gledala porodične serije? Nažalost nisam. Neki jesam, ali nisam ih ispratila onako kako bi trebalo, zato što nisam živela tu. I onda, nažalost, nisam toliko upoznata. Ajmo da čujemo malo Danila. Mi nadamo se i u Boga molimo da se vratimo u svom gospodstvu.
Možemo samo vratiti prvo velikim pokajanjem. Pokajanjem prema što smo učinili jedan prema drugom. Prvo prema sebi, pa jedan prema drugom, pa prema svojoj deci, pa eto. Postoji neko od glumaca, pevača koji je obeležio tvoje detinjstvo? Baš si volela to tako? Dobro, Shakira. Dalje? Dobro. Pa, najviše su muzičari i mjuzikli. Eto, aha, to sam mnogo volala da gledam kao mala. I dan danas nekako najradije posećujem pozorište na Terazijama. Tamo se osjećam kao kod kuće. Da, uživam. Dešavalo mi se da nekoliko puta gledam neke predstave i jednostavno svaki put vidim neki novi detalj i upijam neke nove informacije, replike, songove. I kad neko ima 25 godina i kad razmišlja o narednih 10, kako razmišlja? Šta ti sad razmišljaš? Ja sam potpuno zaboravila o čemu sam ja razmišljala kad sam imala 25. To je bilo jako davno. Ajde, podsjeti me, kako razmišlja o budućnosti neko koji ima 25 godina? Kako ostvariti kontinuitet u ovoj muzičkoj priči, pogotovo kada je tako vreme da je sve mnogo brže i prolaznije, da li ću imati dovoljno da pružim svoje publici. I ja generalno imam uvek taj pritisak da mi vreme puno prolazi, da mi je dan prekratak za sve što bih voljela da radim. Verovatno i zato tako organizujem dane od jutra do mraka. Ima nešto što si da sad propustila? Šta? Propustila, možda je trebalo i to. A kao u tom smislu propust. Pa ne znam, verovatno da je bilo propusta i grešaka, ali nije džabe one kliše. Da je i to prosto deo puta i da jedino na taj način sam mogla da shvatim neke stvari. Ovdje je isto redovno pitanje. Ti danas pevaš svoje pesme. Možeš da ideš u kafane? Umeš li da pevaš narodnjake ili ništa od toga? Ne umem. Nije da ne volim. Iskreno, starogradske mi baš prijeju i volala bih jednog dana da bolje se pozabavim time i da možda svoj publici nešto drugačije priredim, ali za sada eto samo slušam i uživam. Ali snalazim se. Gde god mene da snalazim. Moje društvo voli, tako da rado sa njima idem i u kafane. Lepo. I to sam htjela da čujem. Do sada, od svih trenutaka u tvom životu, koji je bio baš najveća sreća? Pa sreću uglavnom povezujem sa tri stvari. Sa porodicom, putovanjima i nastupima, iskreno. Tako da nekoliko putovanja je sigurno obeležilo moj život. A što se tiče nastupa ovog leta, sam zaista imala prilike da doživim nekoliko festivala koji su me onako potpuno ostavili bez teksta i definitivno dali su mi vetar u leđa za dalje. Jel imaš tremu kad izlaziš na binu i kad pevaš prvu pesmu? Ne, nikad nisam imala tremu. Najviše uživam kada zabavljam ljude i to se dalo primetiti na ovom snimku na početku. Traje to već. Emisije, da. Tako da što više ljudi, ja se bolje osjećam. I ako su oni energični, koliko i mi na sceni, mi dajemo onda tri puta više. A sa muzičarima kakva si li vičeš kad nešto brljaju, kad kasne, popiju neko pivo i to, ili sve tolerišeš? Pa ne znam, trebalo bi pitati. Ne, tebe pitam. Ne znam, dešava se da me zovu gazdarica. Tako kažu. Ali iz šale. Misliš? Ne, sada bez šale volim da imam divan odnos, ali kada je posao stroga, onda je posao. Svi smo tada ozbiljni i odgovorni i ja mislim da kako zračiš, tako privlačiš, jer svi moji saradnici su neverovatni ljudi, odgovorni, posvećeni i zaista, pogotovo proteklih godinu dana su se tako sve kockice poklopile da mislim da se to da primetiti. Sve ovo što se dešava je zahvaljujući moje ekipi. Ne možeš to... Vidiš da sam primetila i zvala te u emisiju. I to, ta celokupna priča, to je to. Sve, od početka do kraja. Jani nastupi, privati i tako dalje. Trenutak najveće tuge do sada? Trenuci najveće tuge, verovatno kada se osjećam nemoćno.
kada ne mogu da utičem na nešto. Nažalost, kada je u pitanju smrt ili rastanak kod neke osobe. A kad se zaljubiš i nemoćna si da promeniš, a vidiš da ne valja, šta radiš? Jel plačeš? Ili kao svaka žena pokušavaš da popraviš ili dižeš ruke? Šta radiš? Kao mala sam to teže podnosila. Bilo mi je teško da prihvatim neke stvari, ali iskreno mislim da to iskustvo iz godine u godinu bi trebalo da budeš bolji u tome da nekako shvatiš da neke stvari ne možeš odmah na početku da vidiš, da ti svaka priča donosi nešto novo, da ćeš zahvaljujući toj priči znati šta želiš u narednoj. I ne znam, trudim se da ostajem u dobrim odnosima sa svima, jer su oni obeležili deo mog života. To je poštovanje prema samoj sebi. Tako, ako smo već provodili neko vreme zajedno, onda se to nije tek tako desilo. Jeste, to je lepo. Hoće pevaš nešto i za kraj? Da, za kraj, Mili Mili. A, to volim, to najviše volim. Jel da? Da. Nedeljom u vašoj porodici je porodični ručak ili si ti obično negde na nekim nastupima i putevima? Trudimo se vikendom da se okupimo, da izađemo negde, da se prošetamo oko lepo vreme, da ručamo ili večeramo zajedno, ali sve zavisi naravno od obaveza. Ali se trudimo da te tradicije zadržimo. Da se drži. Ok, danas uz nedeljni ručak u porodici Jovanović moći će da prvo slušaju kćerku, pa onda nešto lepo i da pojedu. I popiju neku rakicu. Tako je, tako je. Da se razbije čaše uz Mili Mili. Hvala, Saro, poštovani gledalci. Vidimo se i naredne nedelje 12:30. Do tada prijetan dan. Jednu starogradsku da pevaš. Hoću. Dogovorili se. Diploma i starogradska. Diploma i starogradska. Sve ste se dogovorili. Hvala ekipi.